Predsednik Aleksandar Vučić uručio je danas odlikovanja lekarima i posthumno pesniku i dramskom i proznom piscu Dobrici Jeriću. Vučić je priznanja lekarima uručio za izuzetne zasluge i doprinos u sprečavanju širenja zarazne bolesti COVID-19, a Sretenjski orden trećeg stepena za naročite zasluge za Srbiju i građane u književnom, posebno pesničkom stvaralaštvu je posthumno odlikovan pesnik i dramski i prozni pisac Dobrica Jerić. Orden kojim je odlikovan Dobrica Jerić primila je njegova unuka Nevena Damljanović. A za Dobricu, ja mislim da kada su ljudi, kada svaki čovjek pomisli na Srbiju, mogu bih kažem na celokupno srpstvo, ali pogotovo na Srbiju. I kada se pitate koji je to zaštitni znak, i uvijek ćete da imate Srbe koji će da se dele između Andrića, Ćosića, Selimovića, Kiša, Pekića. Pa jedna stvar je zajednička svima, a to je da bi svi u isto vreme potpisali da ono što svi jednako volimo i čovek kojeg smo svi i kojeg danas toliko poštujemo i volimo i zbog njegove fantastične pozitivne energije, neverovatnog talenta, ljubavi prema Srbiji koju je pokazivao, jeste Dobrica Jerić. I hvala što ste danas ovde, a ja sam bio počastovan što sam tu malu stvar mogao da uradim, da njega odlikujem visokim ordenom, veoma visokim ordenom, i da time nešto malo vratimo za sve ono veliko što je on nama i Srbiji dao. Predsednik je podsjetio da možda nekima u ovom trenutku nije previše stalo da slušaju o odlikovanjima, ali da lično pridaje veliki značaj tome jer se do odlikovanja ne dolazi lako. To je rezultat razlike koju ste pravili u odnosu na druge. I vama koji danas posle mnogo meseci žestoke borbe protiv koronavirusa taj posao radite, ne budete, na ponos treba da služi ovo odlikovanje. To nije odlikovanje koje je dao neki političar. Ne dajemo mi mnogo odlikovanja. To je odlikovanje koje vam je dala država Srbije. I na svakom mjestu bit ćete nosioci odlikovanja. I u pozorištu, i u bioskopu, i u kafani, i u parku, svuda. I svuda morate da imate i nosite veću odgovornost nego što nose svi drugi, nego što nose svi ostali. A ovo je jedan samo mali znak zahvalnosti, ali znak zahvalnosti koji će umjeti da poštuju i vaša, i vaše roditelji, i vaša deca, i unuci, i pravnuci, i zauvek će ostati da je neko u porodici primio visoka državna odlikovanja za velike zasluge koje su učinili u odbrani života naših ljudi, našeg naroda. I hvala vam na tome i želim vam uspešan rad u budućnosti. Predsednik je odlikovanje dodelio uz poštovanje svih epidemioloških mera,